Vrijeme je da se Minecraft preživljavanje u džungli nastavi, jel tako, bratine moje? E pa sad svi obavezno lajkujte ovaj video, želim na ovom klipu da vidim 20.000 lajkova, da li možemo? Ja znam da možemo. I još jedna veoma važna stvar jeste da svi lupite subscribe na ovaj kanal, jer još samo malo burazmoj pa smo na 400.000 subscribera, pa nema nas jači. Bratine moje, za najpovoljnije i najjeftinije igrice ikada posjetite Instant Gaming, link se nalazi dole u deskripciji. Bilo kako bilo, bratine moje, ne znam koliko vas nije pogledalo prošli video gdje sam ja bukvalno napravio svoju rezervnu tajnu bazu, razumiješ, jer mi ona razotkrivena, i to sam napravio ni manje ni više nego ispod krškovog bazena. Da, dobro ste me čuli, znači ispod krškovog bazena sam napravio svoju tajnu bazu koja je brutalna, naravno, nije još gotova, ali polako, radit ćemo, dorađivat ćemo neke stvari, šta ti ja znam. Okej, ono što vam želim pokazati jeste ovo tu, znači ovo je ta moja tajna baza, nova tajna baza koja je jako mala, ali koja će da bude jako, jako funkcionalna, razumiješ me, buraz moj. Znači, ovdje na ove velike glavne zidove ovdje sa strana želim da postavim kao čestove, ovdje, pa što ja znam šta bi mogu ovdje, pištem također dole u komentarima vi neko vaše mišljenje. I ono što sam htio jeste da kombinujem bukvalno kvarc blok sa ovim drvetom, razumiješ, sa ovim spruz drvetom, jer mislim da je jako, jako lijepa kombinacija. I još jedna stvar, znači, koju želim da vam pokažem jeste sljedeći. Jeste spremni, bratine moje, gledajte ovo, bam, gledajte šta sam, halo bolan, gledaj šta imam kabulstuna, čovječe, i gledaj ovo sad, ovdje je stun, znači šone je peko, buraz moj, šone je peko stun, jer želim da kombinujem uz, znači uz ovaj kvarc blok i uz ovo spruz drvo. Želim da kombinujem stone bricks, znači ja mislim da je to odlična kombinacija. Blokova, naravno. Ovdje bi mogu da napravim neki veliki akvarijum, ja mislim da bi to bilo brutalno, ali polako, sve u svoje vrijeme, znači samo lagano, bez ikakve žurbe. Još nešto što sam htio da vam kažem jeste da je ovdje dosta bilo zemlje, znači gledaj sad ovo, buraz moj, gledaj ovo, bala, ma vidi ovo, buraz moj, šta je zemlje, znači sve sam odavde, tačnije nisam baš sve odavde uzeo ovu zemlje. Nešto sam ponio iz svoje tajne baze, a nešto sam, razumiješ, nije nešto, uglavnom sam odavde iskopu. E, i pročitao sam komentare da sam ostavio, bolan, bio ovaj krevet kontaš u čestu, joj, šuti, bolan, pa ja se prepoju, ja se uzbudio, bio moj, brate. E sad, ono što meni treba jeste kvarc blokova i jeste još ovih drva, razumiješ, međutim, ja ovdje kod sebe nemam, a kvarc jedino imam, buraz moj, u svojoj tajnoj bazi, onoj staroj. Tako da mi nema druge opcije nego da idem tamo, buraz moj, da uzmem taj kvarc i šta ja znam, da se vratimo ovamo, da konačno počnemo raditi, bolje rečeno da završimo, već sam počeo rad, vidi ovo, ima šta gori, moram upolako, da me slučajno krsko ko ne vidi, joj, ako me provali, pa ja sam najbaus, pa ja onda ne znam gdje ću i šta ću, idemo, joj, ovdje, nekako me nostalgija hvata kad dođem do ovdje, do ove stari, tačnije, bolje rečeno, svoje prve kućice. E, moja kućice, šta smo ti i ja sve preživli, šuti, bona, gdje je sad moja tajna baza, jel nije ovo drvo ovdje, ja mislim, znači vidi, nije ni ovo, pa jel moguće, svaki put se izgubim, bolan. Men samo nije jasno kako su ovi otkrili za moju tajnu bazu, ali jebaga, daj da ovo zatvorim barem dok sam tu. E sad, gdje, krsko, bola. Halo, Šone. Šta radiš tu, konju jedan? Pa, što ja radim tu, šta... Jel ti znaš da si ti meni prokopao tunel od moje tajne baze do tvoje baze? Ali slušaj me, to nisam, znači zato sam te htio da nađem i da popričam s tobom, razumiješ, vezano za taj tunel. Čekaj, to nisi bio ti? Pa nisam, konju jedan, nisam, jesi ti bio? Pa koji onda? Pa šta ja znam, jesi ti bio, Krsko? Nisam ni ja to iskopao, nisam ni ja. Krsko? Nisam, evo, svega mi. Kako je ovo strelca ovdje, Krsko? Nije ovo bilo prošli put? Sad sam došao, bukvalno, i prvi put ja vidim ovu strelicu. Ljudi moji, šta se ovo dešava? Daj, ba, nemoj me zajebao, Krsko. Šone, slušaj, odi vamo. Jeste bio u tom tunelu? Dolazi ovamo, bolan, dolazi ovamo, čovječe, ti si ovo uradio. Znači, ti si, bio sam prvo uviđen da nisi ti, a sad mislim ipak da si ti. Čekaj da te pitan, slušaj me, jesi bio ti već u ovom tunelu? Bio, budalo jedna, bio u tvojoj tajnoj bazi, šta je ono, je li ono tajna baza? Jesi to otkrio za tajnu bazu? Pa kako, neću otkriti majmu jedan. Oj, čove, ne mogu da verujem. Halo, Krsko, ovo nije bilo, ovo nije bilo, nije. Ljudi moji, nisam lud, nije bilo stupno. Koje su ovo strelice? Pa šta ja znam? Nisam ja vidio ovo prošli put kad sam... Buraz, šta je? Šta je ovo? Pa šta ja znam, jebote... Aj, samo polako, pazi, nemoj. Stani, čekaj, Krsko. Je li bilo kad ti dolazi ovam? Jesu bili ovi strelice? Ma nisu bili ovi znakovi kad sam ja prolazio, sigurno, brate. Je sigurno? Moramo ovdje istražimo detaljno.
100% nisu bili. Oj, ajde, moj sam... brate. Ajde samo polako, moramo da pazimo. Ajde, ajde, od vam, Krško. Slušaj, i ti ispred mene, ti imaš mač, znači ti imaš mač, buraz moj. A ti to nemaš ni armora. Pa nemam armora, ostavio balo. Ništa, buraz moj. Idi za mene, samo se čuvaj. Idem, polako, lagano. Lagano, šuti, bez ikakve žurbe. Evo još jedna. Šuti, ajde, nije ovo bilo, ljudi moj, pa znam, pa nisam budala. Nije ovo bilo 100%. Nije, moj brat. Krško, halo, buraz moj. Evo još jedna, šunadine. Pa ponovo. Ponovo stres. Nemoj čuti, samo idemo. Pratimo kuda vode. Hajde polako, ali Krško, ja mislim možda, da je ovo... Možda otkrijemo kuda, gdje je koji duh. Ovo pokazuje na tvoju tajnu bazu, buraz moj, negdje drugo. Jedino da se nešto nije desilo u tvojoj tajnoj bazi, brate moj. Alo! Jesi li je to zapalio? Jesi li to bio? Kako ću ja zapalit majmune jedan, nisam ja ovo isko. Pravo si, ajde samo da vidim, valjda se nije ništa desilo. Hajde polako, hajde, idi ispred mene. Šone? Šta je? Šone, šta je ovo? Krško! Ovo pre nije bilo ovdje. Krško, nije bilo, bura. Krško! Alo! Ajoj, ljudi moji. Šone, evo je ovdje strelica sa moje strane, pogledaj. Isto ovdje pokazuje. Ovo nije bilo, stan, nisam lud, znači vrlo dobro znam da, jel bilo kad ti išao vam? Nije 100% bilo, video bi, nisam slijep da ne vidim ovaj... Šta je ovo? Krv. Ja ne mogu vjerovat, znači ja ne mogu da vjerujem, buraz moj. Vidi merdevine ovdje neki, ne kontam ništa, meni ovdje ništa nije jasno. Ljudi moji, šta se ovo dešava, molim vas da mi dole u komentarima napišete ako znate. Joj, vidi ovdje lišće, neko nešto, buraz moj. Jao, Šone, ima li gdje izlaza odavde? Ne znam, brate moj, jao. Znači, Krško! Šone, šta je ono? Opet se pojavilo. Opet čajna znak, ljudi. Pa jel moguće da se ovo dešava? To je on, Šone, to je on. Znači, to je to, isti pa, je onaj, isti. Pa, duh nas ponovo proganja. Ja, čuti, samo se pazi. Beži ja da idem prvi. Beži ja da idem prvi. Joj, Krško. Još jedan. Krško, pruži korak, buraz moj. Znači, ja ne mogu vjerovat. Znači, pruži korak, jebolite fest. Što pred izađem ovdje. Vidi paučini odavde. Bola, pa mi idemo ovdje već 5 minuta. Nikad, buraz moj. Šone. Šta je ovo? Jedna stepenica nekih. Ajoj, moj brat. Plaku sad, pazi samo. Čekaj, aj ti prvi. Ja, kuda ovo vodiš, ajde ti prvi, idi polako. Ja prvi pa da poginem, jel tako? Majmune, ti imaš mač, ja nemam, imam samo sekiru, polako. Uspori. Ja, čekaj, ja ću ići sad, ajde polako. Ajde uz mene tu. Joj, ljudi moj, joj, braćo moja. Ideš ti, Krško, gdje si? Idem, Šone. Halo? Čuti, strah me, ajde, ne smijem brže od ovoga. Požuri malo, budaletko, jedna što stoku usporio. Ja ne mogu vjerovat. Strah me jako, ne mogu. Pa bolan, znam da te strah i meni nije sve jedno, razumiješ, ali ja idem sa šta je ono dole, Šone, tamo, zastavec, neke čajna tamo. Pa šta ću ja, buraz moj, šta da radim, vidiš da je tako svugdje. Ajde ovamo, dođi vam. Krško, vidim nebo. Vidim nebo, Krško, odi vam. Ajde, polako, čuti, polako. Odi vam. Ajoj. Šta je ono na nebu? Krško. Ajao. Krško, kakva je ovo crvena linija, buraz moj? Da ti vidiš isto što ja, Šone. Vidim, brate moj. Beži od toga. Beži tamo iza drveća. Beži iza drveća tamo. Alo, Šone. Šta je, brate moj? Čekaj, budalo. Mi moramo da idemo onda istražimo. Pa što? Nema nam druge. Što? Misliš da je to pametna ideja? Neko nas je doveo ovdje, sigurno hoće to da istražimo, ne bi nas žaba dovodio. Ajoj, majko moja. Aj ti sad prvi, ja sam išao prvi sve vrijeme, sad si ti na redu. Daj mi taj mač, evo tebi sekira, daj mač, evo iću ja prvi, majmune. Jesam ja izašao odavde prvi, jesam, a ne ti, kod mi jedan. Ajmo ti. Od vam, moj brat, znači idemo polako, nemoj zajebavat, Krško, dođi vam, brate moj. Živo me interesuje, šta bi ovo moglo da bude, burazeru moj, jel ideš, ajde bola, nemoj zaostajat. Idem, brate, ali razmišljam iz čega može crvena ovako zraka ići, šta ja znam, fest jebu, joj, mora on preko vode, Krško, ajde jebi ga, šta je tu, od vam, aj polako. I joj, Krško, šta je ovo, Šone, jel te podsjeća na nešto, jel te podsjeća na nešto, Krško? Podsjeća me na piramidu, Šone, šta je ovo? Ja mislim da ovo, jest! Piramide! Jeste piramide. Piramide je moj brat. Ajoj, šta ćemo sad, Šone, šta je ovo? Stani, polako. Polako, smir se, buraz moj, zašto je crvena zraka, šta je ovo, brate moj? Šone. Šta bi ovo trebalo da predstavlja? Je, shvatio sam zašto je crvena zraka. Zašto? Pa koje su boje čajna tamo zastavice, reci ti meni. Misliš da je to? To mora biti da je to, nema šta drugo. Stani, čekaj, jel moguće? Možda smo pronašli duga čovječe, alo? Alo, brate moj? Sigurno je ovdje, sigurno je unutra, Šone. Aaaa,
Hoćemo se razvojiti, brate. Slušaj. Moramo, brate. Slušaj, ja ode ovamo, ti idi tamo i znači naćemo se na drugom kraju, jes čuo? Al polako, ajde. Polako, samo polako, budi siguran, ako te neko napadne, viči. Hoću, brate moj, znači ajde. Moramo polako ovo. Ja, ljudi moji, pogledajte vi koliko je ovo, jel moguće? Samo mi recite jel moguće i ne mogu vjerovat, znači samo se nadam da nije duh. Mada onaj tunel i one zastavice, ja mislim da je, znači ja mislim da je. Krško, gdje si? Krško, odvam, evo ti Šone. Jao, kako sam se uplašio bio. Vidi ovo, moj brat. Halo. Robo, ulaz. Ulaz, u piramidu. Moje Šone, šta sad treba da radimo? Nemam pojma, brate, vjeruj mi.